U ovoj epizodi naše kamere smo postavili u prodavnicu C-Marketa. Barkod se pokvario, ali radi i tonski. Ništa, ovo morat ćete tonski sada da ovo uradite, što nam je ova nova tehnologija. Znači, morate samo ovo da prinesete u svima i da kažete ove štrudle i za svaki proizvod. Da. Četiri. Možete? Ja da kažem. Pa moj glas je registrovan, ne mogu ja, moram ovi da bude drugi glas. Ovo, štrudle samo i onda će on meni ovdje u kasi to da registruje. Štrudle. Dobro. Ništa, krem supa sa pečurkom. Krem supa sa pečurkom. I kokošija supa. I kokošija supa. Dobro. But. Ništa, svinjski but. Svinjski but. Da. Ali mora kao ovako da, da pređe preko usana, razumete? Svinjski but. To. Ja, ako se ovo mora da se izgovori, idem da vratim i 4 kg špargle i ove kelerabe i... E, morat ćete ovo tonski, moramo da zapišemo, definitivno. Zamolit ću vas samo da ovo uzmete, ja, kiselo mleko. Pošto je moj glas registrovan na ovome, ja ne mogu ovo da uradim, morate vidjeti. Samo da kiselo mleko za vertikal, znači morate približiti skroz, kiselo mleko. Kiselo mleko. Neće, još jedno. Nije prošlo. Kiselo mleko. Da. Okej. Okay. I šta je to? Mleko. Kasa 4. Mleko, mlekara Subotica. Mleko, mlekara Subotica. Nije, morate još jedno. Mleko, mlekara Subotica. Pa nije prošlo. Molim vas još jedno. Malo bliže, približite. Mleko, mlekara Subotica. Da. Pa pazi, nema nikakvih problema. Šta treba da otpevam? Okej. Okay. Samo moraš da ispraviš, znači da uzmeš ovo ovako, zube i onda krajno mleko, pošto pod određenom frekvencijom, mislim. Da bi što pre završili budi on. Pa bravo, mala, svaka ti čast. Pa šta ću, ja sam nova. Evo, da me otpusti još zbog tebe budi. Ja se izvinjam. Pa šta da radim, ja mislim, mora devojk samo potrefi frekvenciju, kogod da radi. Još jednom, izvinj. Moraš glasnije. Možeš samo glasnije, samo glasnije. Glasnije. Milio, kad ćemo mi da otpevamo nešto? Ja ne znam s ovim da radim. Ništa, još jedno. Molim, ali morate glasnije da bi potrefio frigo. Pileći karabatak. Znači, pileći karabatak. Ovo da zasvetli ovdje. Pileći karabatak. Ok. I samo ovaj pšenični hleb. Pšenični hleb. Ne, još jedno. Pšenični hleb. Ovo mene će ubiti, on je ovdje. Ne vredi, još jedno. Pšenični hleb. Zašto, ne znam, neće nešto ne... Koje te, pa ne znam šta ja da radim, pa nisam ja kriva sad. Zašto mi što ovo ne radim? Pa ništa, ali možete molim vas još jednom pomenuti? Ja se izvinjavam šta da radim, nije do mene. Pšenični hleb. I naravno, Tina Turner se uvijek vraća na bis samo za publiku skrivene kamere. Woo! Ja moram zapiši. Ne smeš da sediš na ovoj kasi. Dođite vam, gospođo. Dođite vam. Kako vam ovo izgleda? Dobro. Ste vidjeli ovako? Ja sam na ovoj drugoj placi te račun. Na kojoj? Na ovoj drugoj. Evo, ovdje.